Kralj je rano jutros izbačen iz realitija jer je dobio najmanji procenat glasova. On je sada dao intervju te se osvrnuo na sve reality parove. Na samom početku razgovarao Đole je iskoristio priliku kako bi se javno pokajao zbog monstruoznih uvreda koje je uputio Eni Čolić, što su mu, kako kaže, najbliži zamerili. Zamerili su mi te uvrede za Enu Čolića, moje učešće im se sviđa. Kajem se, s obzirom da je bila Ena Čolić dobra prema meni. Baš sam rekao Mateji da mi je krivo što sam je izvređao. Ona je bila ljubomorna na moje druženje s Pejom. Prva me je uvredila, ali svakako nema opravdanja. Kajem se, rekao je Đole na samom početku razgovora, a potom se osvrnuo na odnos Anelije Ahmić i Luke Vujovića, otkrivši da Vujović šuruje sa Terzom. Luka je 100% igra reality, s njom je sluša Terzu. Špijunirao sam Terzu i njega, on sluša sve kako kaže Terza, on tako radi. Na početku je bio reality, a sada se zagreva, kuva i titra joj. Također Đole se osvrnuo i na odnos Anđele Đuričić i Nenada Marinković-Gasosa, koji od samog početka pa i u posljednjih nekoliko dana zbog priča s Pavlom intrigira javnost. Oni su mi top. Za njih sam rekao da po meni deluju da je prava priča i ljubav. Imali smo dobar odnos. Što se tiče njih, slatki su, rekao je Đole.